u sredinu priđi. Go! Bravo! Amsa. Dobar go, baš. Uraš ljode. Pazi. Igrajte. Ok, igrači, igra, dobro. Puno vas je tu, ajde vidi igrača. Otvori se! Sudija smeta ovdje stoji. Kreći se malo, sudija. Kreći se malo. Amsa, levamo igrač, Imrane. Uđi još malo se vrati. Tu ostane. Eto je, otvori gore. Idi.
Otwory. Imrane. Faul sudija. Pa sudija je ga gruno rukom, ba. Ovo nije bio faul sudija, jel da? Pa svaka čast da nisu u stanju djeci da sudiš kako treba, evo te. Ovo nije bio faul, ja. Gurno ga ovako rukom, svidio? Gdje će veze? On stoji ovdje. Otvori je, tako, igraj! Igraj! Pa sudija! Bože, sad ću. Jedan u sredinu, ko je u sredini? Idi Benja, stigni ga. Pa su. Pertle su mu odvezane, pašće. Amsale, samo je potprečko. Ugo, pucaj. Dobro, dobro. Ono mi je pertle osmice odvezane, pašće. A? Onek sveže. Udarit će se djete. Ba. Čekaj šta da mu ja radim. Zustaviš igru. Djete zaveže i nastaviš. I mu treneru kažeš da, ga, da mu on sveže. Eto je. Opet faul.
Po niđoj veze. Bravo. Odigraj, tako. Idi Benjo. Idi Benjo, do kraja. Bravo. Eto je. Još. Šut. Jači. Ja ne znam šta snimam. Ja. Odigra. Ja kasnije gledam na snimku, nema mi, nema akcije. A i svjetlo udara, ono tamo je snimak, ali eto. A isto je. Ne znamo dakle je sunce. Pa otiću sljedeću tamo onda. Prođi ti tamo pa. On može stati, ono viđa stoje. Eto je. Jo. Lopte. Dobra, dobra, igrajte. Ode mu preko noge. Ejs. Zato je. Jo, pas. Dobro je, dobro je, samo trči. Ajde, nema još malo, igraj, igraj. Pokri igrača. Pruđi malo, pokri igrača. U sredinu stane. Pokri ga, brže. Igraj, idi, druga! Bravo, Benjo, bravo, dobra. Imrane, proći dole, odigraj mu, Benjo. Još minuta ima, nemojte primit go, ej. Izbije, bravo, bravo. Bravo, bravo. Nazad, vrat, nazad. Pokri igrača. Benjo, odigraj, tako je. Brži si, brže. Još.
Pa ima faul, a bas leđa dvojica. Igraj! Nemojte stajat, još minut ima. Eto, aut, hajde, pusti je.